Zelaborino prezime Marinković. Šta je na to rekao Carlos, nismo uspeli da saznamo. Poljubac, a onda moderna detonacija u bojama naše zastave. Razvio se kolovami, sviraj mi po celoj familiji, za leću suju skosim vladu, leće nemavi u Beogradu. Mladence su zatim ispratili do Rolls Royce-a u kojem su se vozili dok se kolona kretala za njima, takođe u finim automobilima. Stižemo u hotel Majdan gde će se održati